Vučko i Kukan su u areni. E, da vidimo šta će dalje, tako je, malo tu djecu pripazite, ima tu i djece, ali puno vas je u areni, puno vas je u areni, kikere dali, pa iziđite ko nema posla u areni, molim vas. Po jedan od pika, tu je Enver, tu je Hađo Kajtas. Ostali se povucite i redari. Redari, redari, redari! Pa će, će. Ja vrlo je ovo za podne. Mi je bio čorek njedan. Vredi i para. To je jedini mure, a mislim da tu vode tako da se svaka upati. Možda je malo aplauza i slavu borbu, publiko zaslušuju jedan i drugi vlasnike. Ender Patković je tako, jedan ga dolazi nam iz Preočice Vitez, Hađu Krajtaz, Lugovi, Kačuni, Busovača. Krga! Para mogu. Sad mi ima lakice i njegov. Tu negdje. Ja, ovo je najbolji master crew što smo snimali. Najviše borbi, a sve jedna. Super. To su pravo. Jedna nije podlašna. Jedna. Naredna godina 36. je tako, Kariću, Selvere, 36. naredna godina, ako Bog da, u boljem zdravlju, sreći, veselju, a i da se oženiš ako Bog da. Rekao sve zajedno. Ako me te pasla dodijemo gore fino po njih borijićem, da nikto mu dekci za ovu proleću. Ohan, malo. Mjer, ostavi telefon, prifat za Šanka. A još sunca, kudri. Ko guštarica ono, kada? Kaže Adi Sredi Čango, 5 borbi, 4. 11. na veče, subota, Hakalak, Ula, Slobodan. Dobrodošli svi koridanači i ostali. Pozdrav vas, unuk Daris i sin Garo. Kori da se zove drugo polovreme. Djevojke Eve Kajtasa, pomalo hramlje. Da nije kakva mlada stala na nogu Kemu. I da vidimo, da vidimo, da vidimo šta se dešava. Dešava se dešava. Kike, možemo li proglasiti Kuka Nemera Patkovića? Vlad je Vučko! Vlad je Vučko!